Treba konstantno unapređivati svoje znanje sa novim tehnologijama. Koja je najvažnija lekcija koju ste naučili tokom svoje karijere u tech industriji? Pa mislim da je to najviše da se stvari menjaju, ali da se ne menjaju toliko brzo koliko mi mislimo da će se menjati. Dobijem jako puno pitanja na Instagramu i LinkedInu, da li da učim ovo zbog AI-a, da li da radim ovo zbog kripta i sve slično tome, ali stvar koju sam ja ukapirao jeste da treba konstantno unapređivati svoje znanje sa novim tehnologijama, ali da je potrebno jako puno vremena da one dođu kod svih ruke i da ih svi zapravo koriste na način na koji mislimo da će se koristiti. Najvažnija lekcija koju sam naučio u svojoj karijeri jeste da se ne plašimo neuspeha, da eksperimentišemo što više, pogotovo kada su tehnološke stvari u pitanju, jer tako zapravo i najbolje učimo. U tech industriji ono što je danas relevantno može već sutra postati zastarelo, tako da je krucijalno kontinuirano učenje. Karijera u ovom svetu se rapidno menja, shodno promenama na tržištu i rijetko koja profesija ostaje u svom izvornom obliku uz inovativne tehnologije.